Na, tamo pre neki dan kada smo otvorili ovu priču, pretpostavljam da ste verovali u nas da ćemo ispuniti sva ona očekivanja i sve vaše zahteve, odnosno zahteve turnira. Ja sam prezadovoljna, evo, ja sam danas došla, ali u prethodno tri dana, koliko čujem od svojih saradnika, ovo je jedno od najbolje organizovanih turnira kada su MK takmičenja pri Košarkaškom savezu Srbije u pitanju, tako da očekujem i u budućnosti da će se Pirot i za razno razne druge manifestacije prijaviti. Još jedan put čestitam gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću i jednom od glavnih ljudi u ŽKK gimnazijala Zoranu Markoviću na izvanrednoj organizaciji i naravno Crvenoj zvezdi na osvojenoj tituli. Svi koji su bili ovde rekli su da bi se rado vratili. Gradonačelnik je poručio u izjavi za naš portal da sportskim radnicima u Savezima u Srbiji da računaju na nas kada su u pitanju, kada je u pitanju organizacije. Računajte vi i dalje. Naravno da računamo, uvek ćemo računati. Vrlo rado ćemo ovde doći u bliskoj budućnosti što se tiče seniorske reprezentacije. Pamtim, obećali ste jul. Što se tiče mlađih selekcija, međutim, bugarska reprezentacija nije u mogućnosti da dođe, pa ćemo videti neki, znači nije do nas, do njih je, ali u nekoj bliskoj budućnosti sigurno ćemo ovde odigrati prijateljsku utakmicu, čak možda i seniorske reprezentacije. U Pirotu imate sve uslove, široko raširene ruke, samo da ćete. Izvanredna hala, izvanredan hotel u centru gradu i svi ostali prateći objekti zajedno s ovim novootvorenim, zatvorenim bazenom, tako da grad Pirot pruža sve moguće uslove za visoku organizaciju, kada su sportske manifestacije u pitanju. A na srećan put, pozdravite predsednika Košarkaškog saveza i očekujemo nove titule svih selekcija. Hvala, da će Bog. Da.